Stani, stani da vidim šta će. Da vidim šta će. A sad ću kaj mi je rekao tu, sad ću dođi. Pa kurva. Šta se krade večeras? Kako ću te razvali na rađu za ove lapovnuke? Šta se da? Ukrope? To je nagađanje, ja ne vjerujem. Viš da piše da je devojka neka? Može! Ostavi u radio! Molim! Kaj, da bi ti? Ej, on je me rekao čak da bi ti isto napisao radio. Tako. Ostavi pare u radiju. Ja bi to napisao, mi kažemo Sloveniji. A mi ostavimo Sloveniji i pišemo isto. A stavi? Ja bi napisao ostavi. A kako kažu stavi? Stavi pare u radiju. A ostavi? Ostavi pare u radiju. Can we a positive and give a... Can we a positive and give a...